Ivane, 100 godina od Soluna je prošlo, vaš projekat dokle je stigao? Pa, trenutno mogu da ti kažem samo, ja nisam više deo tog projekta, mi smo našu saradnju okončali, pre svega zbog nemogućnosti usklađivanja termina. Ja sam, ne znam tačno sad zašto, produkcija je imala neke svoje, pretpostavljam, turbulencije, ja sam umeđu vremenu krenuo da radim neke sledeće stvari i neki prozor vremena u kojem je to bilo moguće je prošao. Verovatno sam i ja kriv jednako kao i oni, ali rastali smo se, da kažemo, prijateljski bez. Ja nismo nikada imali nikakav ni ugovor, to je sve više bio dogovor. I koliko ja znam, taj projekat nastavlja da se radi. Ne znam tačno u kojoj fazi, mislim da je Mislim, pročitao sam puno verzija tog scenarija i znam otprilike kako to ide, ali kako će na kraju izgledati stvarno sada ne znam. Znam da su određenu količinu sagovornika snimili, neke i u dogovoru sa mnom, neke i ne, ali trenutno zaista više nemam informacije. Bilo je u medijima, smo pročitali da počinjete, pa bilo čak i da završavate film. Kako je došlo do toga? Da, eto, ovde je takva informacija da zapravo se nije ni počelo sa pravim radom, odnosno da vi niste počeli. Da, pa da ti kažem, to je sad mediji ko mediji. Mislim, nekada se neko napiše nešto što nismo ni rekli i tako dalje. Ja sam od samog početka negde govorio da tu mislim da nam treba dosta vremena da to napravimo. To su 180 minuta programa, zahteva određenu količinu i priprema, i scenarističkih priprema, i producijnih priprema, i tako dalje. Ne znam sad tačno, neko je nekada negde napisao da smo završili, što nema već nije. Mislim, ja se svakako nisam. Što se tiče tvog autorstva u projektu, hoće li te biti u autorskom smislu na špici? Pa naš dogovor je da ne, zato što ja sam procenio da moje autorstvo nije dovoljno. Ono što sam ja uradio suštinski je da sam pročitao recimo 4 verzije scenarija i davao svoje, ajde da kažeš, one director's notes, znači davao neke svoje predloge, sugestije, primedbe. Nuđeno mi je da budem na neki način kao nekakav koautor scenarija i tako, ali ja, moja poštena procena je stvarno da ja to ne zaslužujem i mislim da zato što mislim da taj scenarij tek treba da se radi, tako da šta će se dalje s njim dešavati, ne znam. Ja sam se osetio da nekako mi nije tu mesto, da nema dovoljno, kako bi rekao, mog učešća da bi se mogao proglasiti autorom. Vi ste, dakle niste učestvovali u snimanju ni na koji način? Imali smo jedan razgovor generalni kako bi trebalo snimati sagovornike, kako da ti kažem, u dokumentarnom svetu, to znaš i sam, to se dešava, znači reditelj na neki način postavi idejno, kako bi rekao, stvar kako bi trebalo snimati sagovornike. Ja nisam bio u situaciji da budem tada tu, ali to je taj, kako kažem, tako je počeo naš rastanak, tako što se nekako ispostavilo da u stvari terminski taj posao dosta nepredvidiv, a sa druge strane moje obaveze su takođe terminski bile dosta nepredvidive i nekako nismo mogli da usaglasimo nikako i nakon ta dva, mislim da su dva sagovornika snimili bez mene, smo došli u poziciju da konačno se dogovorimo da jednostavno nećemo uspeti da, kako kažem, da sarađujemo.